Medved koga je nadmudrila lisica. Beše jednom jedna lisica koja je živela u šumi i koja je bila lukava kao i sve ostale lisice. Po ceo dan je tražila hranu, ali nije uspevala da je nađe. Jedva se kretala koliko je bila gladna. Jadna ja. I zato što je bila užasno umorna i gladna, zaspala je u senci drveta i počela da hrče. Nije dugo spavala, jer je razbudi privlačan miris. Riba! Ah, kako volim da jedem ribu. Odakle li dolazi ovaj lepi miris? Lisica je pogledala niz put i videla u daljini zapregu koju su vukla dva vola. Hajde, vuci, idemo brže, da požurimo kući. Znači, otuda dolazi ovaj miris. Konačno, moći ću da jedem. Pošto lisica nije mogla da ode i pita starca za malo ribe, skovala je plan. Lukava lisica je legla na put pretvarajući se da je mrtva. Kada je starac video lisicu, zaustavio je zapregu. O, šta je ovo na putu? Lisica? Starac je skočio sa zaprege i otišao da proveri da li je lisica stvarno mrtva. Dodirnuo je, gurnuo, proverio da li diše. Ne pomera se, rekao je starac srećnim glasom. Zato što se lisica nije mrdala, starac odluči da je ponese kući. Bio je veoma srećan što je pronašao lisicu, ali razmišljao je šta da radi sa njom. Napravit ću pravu krznenu kapu za moju ženu ili krzneni okoratnik. Biće baš sresna. Ali lisica nije bila tako mrtva kako je starac mislio. Samo je lukava i pretvarala se da je mrtva. Kada su volovi krenuli, lisica je počela nogama da gura ribu iz zaprege. Kada je lisica lopov, izgurala svu ribu i sama je iskočila. Dok se zaprega udaljavala, lukava lisica je sakupila svu ribu koju je izbacila. Zadovoljna, lisica je otrčala do svog skloništa. Sada je razmišljala kako da pripremi ribu. U rerni, sa sosom ili mariniranu. Kad je stigla kući, lisica je počela da jede ribu jer je bila mnogo gladna. Kako je dobro! Baš je ukusno! Dok je lisica halapljivo jela. Šta mislite ko je došao u posetu? Medved. Lisica nije baš bila sresna zbog toga. Zdravo, draga komšinice! Reče medved srećno. Lisica ga prekinu. Šta želiš? To je puno ribe. Da jedno parče i meni. Da ti dam moju ribu? Nema šanse. Ne radim ja za druge. Voda mi curi na usta. Samo jedan griz. Ali lisica nije bila voljna da deli ribu sa medvedom. Naradila sam se ja za ovu ribu. Ako želiš da jedeš, ugledaj se na mene. Stvarno? Šta moram da radim? Pa mislim... Ako želiš da uhvatiš ribu, moraš da odeš na jezero i da počneš da pecaš. Ja ne umem da pecam. Budi dobar komšija i nauči me. O
odeš na jezero, staviš svoj rep u vodu i tako mirno sediš do jutra. Nemoj prerano da vadiš rep, jer će se riba uplašiti. Kada vidiš da se jutro približava, povuci! Da povučem? Šta da povučem? Povučeš svoj rep iz vode, onako silno. I vidi da ne uhvatiš svojim repom više ribe nego ja. Da, ja baš imam veliki čupavi rep. Veći od tvog. Uradit ću tako. Idem na jezero. Pošto medved nije imao razloga da ne veruje lisici, odmah je otišao na jezero, ubeđen da će uhvatiti gomilu ribe. Kada je medved stigao do jezera, smeste je stavio rep u vodu. Bio je veoma srećan i samo je razmišljao o ribi. Uhvatit ću puno ribe, više nego lisica. Cela šuma je saznala da medved peca sa svojim repom. Kako nikada nisu videli ništa slično, sve šumske životinje su došle da se uvere svojim očima. Ovo je stvarno nije normalno. Samo se mislim. Ovo je stvarno nije normalno. Medvedu se ovo nije sviđalo. Huš! Odlazite! Odlazite! Ali ni jedna životinja nije otišla. Sve su gledale u medveda koji je pecao svojim velikim i čupavim repom. Onda, mudri zec priđe medvedu. Medo, zašto radiš to? Zar ne znaš da je lisica lukava? Nisi u pravu. Lisica je dobra i naučila me kako da pecam. Niko iz šume ne peca sa svojim repom. Da, pecaju! Lisica peca! Aj, ostavite me na miru! I zec je otišao jer je shvatio da ga medved neće poslušati. Te noći duvao je strašan hladan vetar. Zato što je bilo mnogo hladno, sve životinje su otišle svojim kućama. Iako se medved smrzavao, bio je odlučan da posluša savet lisice i drži rep u vodi sve do jutra. Veoma je hladno. Ne smem da odem. Želim ribu. Jutro je stiglo i medvedu je bilo stvarno hladno i nije mogao da čeka da vidi koliko je ribe uhvatio. On nije mogao da izvadi rep iz vode, jer je jezero bilo zamrznuto. Medved nije odustajao. Uspeo je da još jednom povuče svoj rep svom snagom. Međutim, led je bio debeo i medved je pokidao svoj veliki rep koji je ostao u vodi. Moj rep! Moj! Moj lepi rep! Kada su videle koliko medved pati, životinje su se sažalile na njega. Jedničak! Jad medved, tako ga boli! Medved je bio u bolovima. Vrišto je da ga je cela šuma čula. Au! Moj rep! Moj lepi rep! Pošto je bio ljut na lisicu, medved je otišao pravo u njenu jazbinu, da se razjasni sa njom. Lisica je to i očekivala. Izašla je iz jazbine i sakrila se u šupljinu drveta. Pokazat ću ti! Ostao sam bez mog divnog repa zbog tebe! Izlazi! Ne bih rekla. Vidi šta se desi kada si pohlepan. Riba ti je pojela rep. Kada je medved čuo kako ga lisica ismejava, naljutio se i hteo je da uđe u šupljinu drveta. Medved nije mogao da prođe kroz šupljinu. Bio je prevelik. Onda je ljutiti medved uzeo granu i gurnuo je u šupljinu.
To mu je bio plan da istera lisicu iz skrovišta. Lisica je vrištala. Moja noga! Jao, moja noga! Jao, moja noga! Ja ću tebi pokazati! Zadovoljan, medved je gurnuo granu još dublje. Lisica je počela da se smeje. Gure još malo jače, medo! Pogađaš u drvo! Isteraću te ja! Pored sve muke, medved nije mogao da istera lisicu iz šupljine drveta. Umorio sam se! Zašto nisi poslušao? Vidiš šta se desi kada si pohlepan. Cijela šuma zna da je lisica lukava. Upravo si. Ja sam bio mnogo. Bio sam pohlepan. Naučio sam svoju lekciju. I tako je medved, nasamaren od strane lisice, otišao u svoju jazbinu bez repa. Od tog dana medvedi ne veruju ni jednu jedinu reč lisicama.